produkcija te ne tera da stalno budeš u izolaciji. Ti si izabrala da ne viđaš Dejana. Miki opleo po Dalili, podsjetio je da je pravilo produkcije da se spava u izolaciji, a ne da se tamo bude 24h, kao što je ona radila. Tokom nominacijama na kojima su učesnici birali između dva ovonedeljna potrčka Dalile Dragojević i Filipa Cara, Miki Đuričić je izneo svoje mišljenje o njihovom odnosu, kao i o odnosu bračnog para Dragojević. Ja sam razmišljao, imam pravo da budem opširan jer se družim sa Carem. Ja sam najviše naje asteris kao od poštenih. Car je lik koji kuka i psuje život, kada nema cigare, pivo, njemu stalni nešto nedostaje. Moram da kažem da se prvi koji se mešao u Dejanovi Dalilin brak bio je Osman Karić kada je rekao da je Dalila zaljubljena u Stefana, počeo je Đuričić. Dalila, ako uđe u vezu sa Carem, oni bi se pobili, a oni su, gađaju šoljama, kada se druže. Dalila je oprostila Caru kada joj je tri puta rekao puši ku asteriskac. Dalila izvini, ali on ti je to rekao. Vi zaboravljate da je u izolaciji obavezano spavanje, sve ostalo vreme može da provodi sa mužem, ali ona bira drugo. Ja mislim da ona nije srećna u braku. Njoj ne treba veza sa Filipom, jer tu nema budućnosti. Njoj ne treba ovakav čovek, iako ga i ja volim takvog. Dalila ovde ima izbor, a njen izbor je da se druži sa Carem, koji traži reakciju od nje, on sve želi. Dalili je najteže. Ona je ta koja ne može da shvati šta želi. Kakav je brak koji mogu da rastave Lepi Mića, Osman i Miki? Njoj ne treba niko, da bi ona shvatila, ali ja ne mislim nikome ništa loše, ali kaže, a to je moje mišljenje, rekao je Miki i nominovao Dalilu. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.